Zdravo, dragi moji veliki i mali. Udobno se smestite. Danas za vas čitam bajku Hrabra Merida ili ti Meridin izazov. Ukoliko vam se sviđaju moji videi, ne zaboravite da pritisnete palčić na gore, da se pretpišete na kanal pritiskom na subscribe ili na ovaj cvetić na kraju svakog videa. Hvala vam puno! Meridin izazov. Merida nije mogla da prestane da se smeje svoje braći. Vas trojica stvarno mislite da možete da se uverete na Hronov zub, najvišu stenu u okolini. Njen vrh su osvojili samo najveći i najodvažniji, a među njima i ja, dodala je. Bolje nemojte ni da pokušavate. Haris, Hubert i Hejmiš pogledali su Meridu ispod oka. I još kako će pokušati. I oni su veliki i odvažni, a to će svojoj sestri i dokazati. Ipak kada su se našli u podnožju visoke stenovite planine, Haris i Hubert nisu više bili sigurni da li je njihova zamisao dobra. Ali Hejmiš se nije pokolebao. Pokazat će on Meridi. Braća su pojurila, poduprla Hejmiša. Ali dečak nije uspeo da pronađe ni jedno mesto na klizavoj steni za koje bi mogao da se uhvati. Popeo se malo, ali se ukliznuo i ostao da visi na samim vrhovima prstiju. Haris i Hubert su otrčali po Meridu i ispričali joj šta se dogodilo. O ne, zaplakala je princeza, šta sam to učinila? Nisam htjela da se sami penjete. Merida se toliko uplašila za Hejmiša da nije mogla ni misli da sabere. Braća su joj pomogla da pripremi Angusa za put. Odmah potom sve troje su odgalopirali do Hronovog zuba. Kada su stigli do planine, Hejmiš je bio na izmaku snage. Očajnički je zamahivao nogama, pokušavajući da pronađe nekakav oslonac. Odjednom, nešto plavičasto zaokupi Meridinu pažnju. Duhovi, trebalo je da pretpostavim. Drži se, Hejmiše! Doviknula je bratu. Princeza je pogledom prešla po stablima, koje su okruživala proplanak. Harise, Hjuberte, brzo! Sakupite što više lišća, naložila je braći. Imam ideju. Dečaci su žurno nasuli veliku gomilu suvog lišća na Hronov zub. Merida je obmotala uže oko struka, čvrsto ga svezavši. Drugi kraj je pričvrstila za stenu. Napravila je korak unazad i odapela je. Strela je mu munjevito preletela preko visoke grane. Haris je hitro podigao strelu sa zemlje i privezao uže za Angusovo sedlo. Anguse, popni se uz padinu, zamolila je Merida. Grana je muklo zaškripala kad je konj napeo uže. Niko nije disao. Vuci polako, naložila je Angusu njegova gospodarica. Grana je ponovo zaškripala, a uže je princezu podiglo uvis. Hejmiš je izgubio snagu. Pod njegovim prstima odlamali su se komadići stene. Još samo malčice, uzviknula je Merida. Moj si, čvrsto ga je stegla i nasmejala se od olakšanja. Anguse, možeš nazad. Angus je lagano počeo da spušta Meridu i Hejmiša. Kad su bili već dovoljno nisko, princeza je oprezno ispustila brata na hrpu mekog lišća. Kako ste samo bili hrabri, princeza pohvali svoju braću. Ti, Hejmiše, zato što si izdržao tamo toliko dugo, a vi, Harise i Hjuberte, jer ste bili tako staloženi i pouzdani tokom čitave akcije spasavanja. Ali trojkama je nešto drugo bilo na umu. Dok su duhovi odlazili da negde drugde stvaraju nevolje, braća su prekrstila ruke značajno
pogledavši svoju sestru. U redu, smejala se Merida. Obećavam vam da više nikada neću dovesti u pitanje vašu hrabrost.